Jer 2000, 2100. Ja ću ti dam 2200. Sad odmah. 100. Pogledaj šta radite ovim ljudima ispred vas, ej! Šta pravite od njih? Treba da rade večeras, Njima je u treba da dubini rade duše večeras. žao i znaju šta rade. I ne pogrešno, moraju. A ti za tebe ću šta za koliko? Funkciju. I neće, ništa. Ajde upratimo lice. Ne mora. Mora. Ja sam ugrožena i dalje. Ja sam ugrožena i dalje. Imate pravo, ali trebate da legitimno. Zvala sam policiju. A vi ste tu ne strajte. Zvali ne da ja sam stariji. Legitimišete osobu. Evo ja sad tebi, slušaj me sad ovako. Ja se osjećam ugrožena zbog ove dvojice. Ljudi, mora da se legitimiše osoba. Nemoj se izvrati. Jel moram svima ponositi da kažem da treba da utvrde ko je ovo? Jel moram svima da kažem? Ljudi, daj da poštujemo zakon, ništa više. Kako da vam kažem, moj spokoj je trenutno. Svako da se predstavi. Momci, izvadite, to je za ovaj drugi dečko, izvadi ličnu kartu, nemaš, brate, lepo, 5 soma dinara, čao. Gde je, kako reče, Jelena, ona što je javila da je udarena Marija. Ne znamo gde je, sobe da nije desno vam. Lepoto, oči se gazi Marija. Ništa se vam desi. Klošari! Ko je sad klošar? To je ja gledam. Pa, pretpostavljam da nije nama. Imaš 3 grupe. A ja mislim ove dve ovdje grupe. Jer 2000, 2100. Ja ću ti dam 2200. Sad odmah. 100. Pogledaj šta radite ovim ljudima ispred vas, ej! Šta pravite od njih? Ljudi treba da rade večeras. Njima je u dubini duše žao i znaju šta rade. I ne pogrešno, moraju. A ti za tebe ću šta za koliko? Funkciju. I neće, ništa. Ajde upratimo lice. Ne mora. Mora. Ja sam ugrožena i dalje. Ja sam ugrožena i dalje. Imate pravo, ali trebate da legitimno. Zvala sam policiju. A vi ste tu ne strajte. Zvali ne da ja sam stariji. Legitimišete osobu. Evo ja sad tebi, slušaj me sad ovako. Ja se osjećam ugrožena zbog ove dvojice. Ljudi, mora da se legitimiše osoba. Nemoj se izvrati. Jel moram svima ponositi da kažem da treba da utvrde ko je ovo? Jel moram svima da kažem? Ljudi, daj da poštujemo zakon, ništa više. Kako da vam kažem, moj spokoj je trenutno. Svako da se predstavi. Momci, izvadite, to je za ovaj drugi dečko, izvadi ličnu kartu, nemaš, brate, lepo, 5 soma dinara, čao. Gde je, kako reče, Jelena, ona što je javila da je udarena Marija. Ne znamo gde je, sobe da nije desno vam. Lepoto, oči se gazi Marija. Ništa se vam desi. Klošari! Ko je sad klošar? To je ja gledam. Pa, pretpostavljam da nije nama. Imaš 3 grupe. A ja mislim ove dve ovdje grupe. Ja